Evo nas na pecanju u nedelju 26. maja 2019. u 15 do 12 je udario uz obalu Samu. Zamara ga već skoro 10 minuta, jak je, veliki je. Pa ćemo probati da ga izdrilujem, da ga snimim, neću ga izvlačiti napolje. Još je jak, pa ćemo malo da ga zamaramo. Još je jak, koliko sam uspio da vidim, izgleda mi da je gulać. Još se bori. Vidjet ću da ću moći da ga, već mučim se već 10-15 minuta, ne mogu da ga izvučem. A probat ćemo da ga keširamo. Evo ga, baš je veliki. Ali još se bori, težak je. Treba ga nekako izvući, ako može, ajde polako, ajde polako, još je jak. Ajde prdrž, ajde. Evo ga, već je polako zamaran, sad ću probati da ga iskeširam. Već hvata vazduh. Aj još malo. Veliki, preko 10 kg. Ajde prdež, ajde ne otimaj se više. Ajde, iskido se sva usta indijanac. Otvori se ovo stranje. Evo ga, prdež veliki. 20, 40, 60, 80, oko 90 cm. Jeste mrcina, sad izmjerim koliko je težak. Evo ga. 13. 13 i nešto kilo. Da ga pustimo. Izmuči se ja i on. Sad ću da ga pustimo.